I dobro došli na novi video na kanalu Svijet mehanizacije. U današnjem vlogu ima nešto neobično, a to je da je stigla kabina. U nas na vratu smo kabinu juče. Bio je mrak, stvar sinoć. Kad smo na vratu i nisam mogu da snimim, ali ne vezi. Sad ćemo da vidite kak izgleda kabina. Malo ono, da se malo ovako malo posjetimo. Kada sam prije počinio s njim, idemo pao, idemo tako. Znači me zezala ovo vrata. Evo nazad, bacimo reklet. Evo nazad. No, problem za. Sada je malo naučno snimat. Zato imao kabinu pa malo naučno snimat. Ovako. Evo, eto. Padala kiša, baš je bio veliki pljusak. Vidite i sam koliko će biti blata na gumama i ovako. Evo vidite, prve bare stižu. Evo, blato. Evo, bacimo prvu. Ima baš blata, za nas mi traktor. Gume su loše gume. Bojim se da ovo ne zapadne negdje.
vidite, blato je baš toliko. Ima, vidi se sve. Ama se spati još više, kako ja vidim, tmurno je, nebo još tmurno, tako. Sad će ovo da okrenem traktor, a mi se vidio kada okrenem traktor. Evo me nazad, vidite, sad malo traktor ne okrenem baš kada je sa kabinom, vidite. Ja sam ga jutro sopru da bi ljepši izgledao za ovaj video. Kabina je bila puna prašine i postojao garaž danima i mjesecima. Vidite kako izgleda. Ja sam nju malo izbrusu ove stakova da se bolje vidi iznutra. Da pređem van. Očišao sam ovu gupce. E vidite. Sad ću da otvim u kabinu. Vidite kako izgleda kabine. Vratite, samo ovo nije stakla. To ćemo ovdje sad staviti tu staklu. Znači. E vidite kako izgleda. Dovoljno sam da ne pokusnijem. I sad baš traktor mi još je kada sam ga juče kupio. Znaš što je sad prljao baš. Pa će ovo morat malo higijene da uradim da sredi. Eto vidite, tu je rotacija na svjetlo tamo. Pao i eto, sve se nalazi u prvoj, sporoj, tek da je meni dotiče, eto ga. Snimit ćemo povratak kući, imam dosta video snimaka da objavim, tako da ne znam kad ću sve da stignem, ali vidit ćemo. Do tada, dok ne krenem kući, mislim imao veliki god, mi se vidimo. Majac! Evo nas nazad, idemo u kući. Sad imamo i mozgu. Hoće kiša, rekao. To što ti znaš vidjeti, ako vam svi dostatite like, podsta kanal i podsta sve će vidjeti.